Baš. WC. Jel, čekaj da te pitava, to ti nije glitalo. Sa ženjenim čovekom. Nema jo. A to ti glipavo da dođeš na televiziji i da sada polemićemo. Ali možda nijemo da čistim kuću. Šta? Ona za 50 i nije čistila kuću. Ko? Ko? Pa čisti, jedno je uču se ona, bre. Pa u ovo maje, ozbiljno. Kaži da ti ne čistim da ti foliraš. Ma može, ne da mi... Sad su mi rekli gore da ti foliraš, da ti ne radiš. Ko? Ko ti radi? Oni, gore su mi rekli. Ko je rekao? Evo, rekao mi je Đedović, rekla mi je Sandra, rekao mi je Fran. Oto, pitajte Đedovića da li ja čistim. Evo ja ti kažem da laš. Oto, pitaj Đedovića da li ja čistim. Dobro, ne, ništa reći ti fali. Evo, pitaj malu. Evo, evo. Matura? Oto. Mi, evo, njih tri. Evo, ne, ne, evo, pitaj Janu malu, mi smo plašali. Matura! Evo nje, vas tri. Ne, ne. Ja, ako hoće neko da mi pomogne od devojaka i to, evo, Aleks je rekla koji ostane vremena da će posle sređivanja hotela. Kaj se rekla? Ovo joj je glibavo, a nije glibavo sa željenim čovekom. Meni nije glibavo, ja sam čistila. Znači, nemoj jao. I nije, nije strašno. Nije jao. Sudova imaš tri tanjira. Pa kako najviše boli, pa šta? Boli, sinu se dobio. Neću kutio. Sinu se dobio kad je izvelo pet boli. Ali nije, mima, nema sudova, svi su stavili u krevet, sudove nema šest. Pola sata. Eto ti, sinu si se ljubila s njime. A gde je Sandra? Ja mogu da mani me garderobe, ko zalazi u garderobe, bre? Ili sobu ili garderobe, tamo gde provodim vreme. Koje vece? Ovaj. Ajde, čisti taj. Kuhinju neću da čistim. Dobro, kuhinju nećeš ti vece. Ajde, va Sanja, da li će Sanja ili hoće da pomogne. Pa ćeš ti? A da, rekao si, ti si dobila, ti ne možeš da radiš. Ona je svetni dobitnik. Da, ona je dobila posle 5 mjeseci, ne možeš da radiš. Hvala Bogu da je dobila. Hvala Bogu, da. Hvala Bogu da je dobila. Evo Dino će da pomogne. Hoćeš? U kuhinju, ha? Ma može. Da, znam da vam hoće. Matora, evo i Dino će da vam pomogne. I ovo da sretite ovo. Jer konačno znamo ko će što... Nemoj samo, podeli se posao i kut koji, mili moji, niko ništa da ne radi. Dobro, sutra. I sutra će biti neki posao. Da. Svaki dan imate posla. Treba radne knjište, to sve da se... Da, jeste. Sve ne. Ja upadnem za pojedan sud, kao ja sam čistila. Da, čistila si kuhinju prošle nedlje, ali sam ga ja čistila ti tri puta, ja četiri. Znači, manite me te priče. Znači, manite me te priče. Očistite jedno WC, pomerite jedan jastučić ovako i kao, Goco, ja sam čistila, pitaj Sandru. Da, ne, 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 to se ne vaši. Sandra čisti svaki dan, vi drkate kurac. Jeste, jeste. Ko drka kurac? E, to je to. Niko nije rekao da ti ne čistiš. I kao, što si rekao da ste polirat? Ne, svi ste polirat, ali čišćenje. Ali što radite, to je... Ona je kompetentna to da kaže. Ja vam se, Goco, hoću u lajvu da kažem da ću ja da čistim, a onda vam Sandra čisti, pička vam materi. Jeste, u pravu su. Sada evo, koga god pita, sve da pogleda kuću. Svi ću vam raditi. Ne, koga god pita, svi ću raditi. Ne, interes. Laž. Tako kažem. Okej. To si radio. Goco. Jesi to radio? Jesam. Ne treba ništa da rade, oni su navikli da žive u govnima, da jedu govna, pošto žive u govna, ona će negdje jesti govna. Najebali ste ga ako ja, da nećem da pičkara nešto, onda ste ga najebali. Evo da ti kažem nešto, joko sam ja fina ove sezone, znaš, ajde kao neću da budem veštica, neću da budem šizofreničarka, neću ovako onako. I onda se svi ono pušti i sad... Počeš adrenalin da mi radi. Samo da ti kažem, čekaj. Počeš adrenalin, evo, ja popizdim, biće svašta. Onda sam, znaš, kao, ajde, nemoj, ajde, zašto bi ja, znaš, nisam ja superiorni u odnosu na njih, znaš, mi smo svi isti za drugari, kurac smo isti za drugari. Niste, bravo. Niste. Ne može Mima i ti da se radnjete. Ne može. Sandra, što ti meni kao ovo? Ne može. Nemoj ja da vam priđem jebem, limam sunce da vam jebem. Bravo, Sandra, svakako čas, ja tu možem. Da uzmete da čistite i da radite. Nemoj da mi lelemudite. Poteraj ovu tvoju, bre, devojku da radi, bre. Sinu si se ljubio sa njom. Jel se ljubio, Mićo? Još pola sata. Zadatak se može i odbiti isto sve. Ajde. To je to, ajde. E, Rako, samo Goco. Samo momenat, Goco. Za sam... Ša, ne nade. Ne nade, alo. Alo?
Zadatak je bio kad se ljubio, kaj to je zadatak, pa i ovo je zadatak isto. Zadatak nije tebra zadatak. I ovo je zadatak. Pa kako nije bre? Ovo pijaju. A sad si opet ljubio. A da ljubljenje je. Da, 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 da. Goco, samo da kažem da me zove drvo. Palo mi nešto na pamet što smo pričali. Stvarno? Da, da kažem. Dobro, drvo te zove, ali posled posled uradiš. Da počnemo kod drva. Sutra, prek sutra. Zadatak. Korove malo da mu taj je oko korona. Jeli, a ko je u izolaciji? Izolacija je katastrofa. Šta radi? Jeli? Ja. Hoće da kaže da ste nisu ljubi zadatke, nego iz emocija kraju. Hoće to da kaže. Je tako nima? Je treba da kaže da ste ljubi iz emocija, a ne iz zadatke. Evo, pita za zadatke. Bravo, Gošo. Gordana. Da li se sinoć Gruja ljubio zbog zadatka ili zbog emocije? Zbog emocije, ne bi se ljubio sve će minuto. Evo, ona kada je tamo zadatka. Evo, to mogu mi se tamo ne skrta. Evo, rekli ste da bi kuća. Ne može. Ali, ej, Marko! Ne, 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 ja nisam to rekao. Djedoviću! Djedoviću! Ali ljubio se 10-15 sekundi za zadatak, ali ne 4 minuta. 4 minuta. Ako ste se ljubili, samo, Gordana, ako su oni ljubili, da je ne izgubio norar, to je ljubljeno za pare, to je prostitucija. To je prostitucija, kralje. Pa zbog para to rade, šta je problem? Pa tako je. Imate tamo radionicu i ono. Kako nije zbog para to rade, kralje? To oni kažu, kao mi nećemo, kao za danas ću, zbog para, kažeš se. Onda kaži, ja se ljubio za zadovoljstva, za volim tu djevojku. A ne kao zbog zadatka. Ja sad je vreće počeo. A to je normalna stvar. Zato ja kažem dalje trojna prostitucija. Izgleda i dalje traje zadatak. Molim. Ti, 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 ti. Đole čisti kazino. 1, 2, 3. Kazino čisti. Ti čisti kazino. Ti još čisti kazino. Đole, da li stvarno misliš da je otvoren kazino? Đole. Kazino je otvoren, otvoren. Otvoren? Otko znaš? Ma nije, zato je kazino. Sve normalno. Morat će se otvori. Zašto? Ne mora, sve ću to. Sreda je. Nije utorka. To je fora. Đole čisti kazino. Idem sobu ovde. Đole, može halo govoriti. Ne možeš malo ću raditi, neki Alex, bre. Ako je diskoteka, onda i Ana sa mnom čisti. Ne, ne, ne. Nešto diskoteka ne vidim. Diskoteka ne, kazino čisti. Evo, Denis čisti sto, ti dole, ti Marijana, ovu denu sobu. Očistite, pometite, lepo ti... Pa zbog tebe je ovo pešteno, bre, šta ti je? Sa čim da očistim, sa metlom? Može, ima neki krpaj nešto. Ja ću WC, bolje mi je WC. Mora one crve da se izribaju, to neće niko da radi. Radi to ovaj... Kako se zove? Dino. Pa ja i Dino smo svaki dan, jedan dan, on jedan dan. A sad da probam Dino soba, mora se počistiti. Ali ne znam da metem ja zbog prašine. Što je bre zbog prašine? Kako prašina, bre? Pa kako živiš ovde onda, spavaš? Kako možeš spavaš u prljavštini? Pa riba je da ti bude čisto i nećeš biti alergična. Ja sve očistim. Kako možeš živiš u prljavštini? Ja i Denis sve čistimo naše. Ja garderober. Ja garderober svaki dan. Ma mali me garderober, ne interesuje me za garderober. Ovde počisti tobe sa Marijanom. Ti čula? Ovo da počistite ti, ti i Marijana od dnevnu sobu. Lepo počistite, vi tamo ispod stola. Onda neko drugi će nađe WC. Neko drugi će WC. Evo, Marijana je krenula već. Još jednu metru i počistite ovo sve i ovo sa stola. Ti kazino čistiš? Pa nije slatko. Ovde se neke stvari ne mogu skapirati. Ne, uopšte, evo, ja ne mogu da razumem kako da govoriš ovim zidovima. Ja ne znam šta je vama, bre. Pa došli ste ovde na TV, nije ovo bre u budžaku, treba da čistite, državate prostor gde živite. Hoće skapirate vi to ili ne? Gordana, Đole. Đole čisti kazino koje je prlja strašno. Pa ova mala se javila da čisti kazino. Ko? Pa, ne, Đole čisti kazino, Đole. Ja i Đole čistimo. Da. Ali mora detaljno mensura da se stisne. Đole za kazino, tata. Ne može ovako da se mora detaljno. Veki, Đole pomaže sve i ove. Evo, metla i udri, gore udri, dole i sve to izudarate. Da. Ajde. Da. Vidiš, ona je sad zakupila džoger i gledaj. Ko čisti diskoteku? Ona je stavi prljav džoger. Ja mislim da bi Tara trebalo da dosti svoje simusne remek dijelo. Da ona to lagano počne sve. Ko je? Ovo? Pa ja i Đole. U kazinu? Diskotek.
Ne, za tad nije rečena diskoteka, ne znam gde ćete imati, ali trebate da čistite to. Ajde, polako svi na posao, nemoj da me eskivirate i da vatate bleju po dvorištu. Nego svi da radite. Pomognite, devojci! Slušaj, klupe da dignete, ovaj sto da se oči...